Megdan predstavlja međusobno sukobljavanje, napor u savladavanju ili odolevanju nečemu. U našem studiju i danas se dešava još jedno intelektualno sukobljavanje i još jedna kreativna rasprava. Pa da krenemo. Još jedan Megdan, publika mi je desetkovana. Kako ste? Samo su najhrabriji došli zato što imamo škakljivu i vrlo specifičnu i posebnu temu. Ispred mene, drage kolege iz redakcije Informer, dva muškarca, obojica jako, jako mladi, predstavnici nove generacije. Razlika među njima koliko beše godinu dana, je li tako? Dobro, to je ništa. Obojica šta, po 20 i... 5 i 6. 25, 25 i 26 godina u punoj snazi, kako fizičkoj, tako i intelektualnoj. U belom, Jovan Laketa, novinar Informative, a u crnom, Luka Velimirović, novinar Planete. Obojica rade na portalu, znači brzi momci, savremeni momci, a raspravljamo... Pa možda je on savremeniji malo više. To ćemo da vidimo kroz raspravu. A raspravljamo na temu, i svima će biti jasno zašto i u publici nema nikoga. Niko nije to da siđe. Kažu, ja o tome nemam ni mišljenje, ja to ne znam, ja ju. A tema je seks na prvom sastanku. Da li je to kratkoročan užitak ili početak ozbiljne ljubavi? Pa, hoće prvo on i... Meni da... Ko će da bude uvodničan u temu? Ajde, evo nekako. Ajde, ako ja već dobijem glavnu reč. Pa, dobro, prvenstveno, ljudi obično to gledaju, nekako se to stigmatizuje danas kao nešto negativno. Šta, seks kao takav ili seks na prvom sastanku? Generalno, sad zavisi koga pregledamo, da li muškarca ili ženu, kao da taj neko manje ili više vredi zbog toga. Ja mislim da nekako više to zavisi... Ako ste već izašli zajedno i ako se osjeća neka hemija ili nešto, svakako da od toga ne treba bežati ako ste već oboje za to, jer to zaista može biti početak i neke veze, a može biti i samo, da kažem, u momentu, samo eto, užitak, čisto nešto privremeno. Ali ne mislim da je to nešto što je sad toliko treba da bude tabu, da od toga bežimo ili da osuđujemo sad i momke i devojke koji... A zašto je to tabu? Šta misliš, Luka? Pa ne, mislim, to je možda, sad negde moje shvatanje, neki taj možda arhaično poimanje moralnosti, možda na neki način. Kao eto sad, ako čekamo određeno vreme, kao to će više vrediti ili manje vrediti, ja nekako mislim da je to stvar negde prošlosti. Sad, naravno, ne zagovaram da to treba biti pravilo. Ne smatram da sad svi treba da skačemo u krevet jedni s drugima čim se vidimo. Ali prosto ako se osjeća, kažem, ako ima hemija, ako ljudi se stvarno razumeju i žele da se prosto zajedno predele na taj korak, jer je to ipak nešto što ljudi rade zajedno. Ne smatram da od toga treba bežati i ne smatram da je to nešto što možda smanjuje vrednost osobi, bila muška ili ženska. Tako da kažem, može biti i početak neke ozbiljnije veze, a može... Dobro, znači koliko sam shvatio iz tog uvodnog ulaganja, pošto i Jovanu moram da dam reč, ti nemaš ništa protiv seksa na prvom sastanku? Ne, ne, nemam ništa protiv. Mislim da ako se ljudi slažu, mislim da to sasvim... Dobro, to ćemo poslije da vidimo koliko možemo da shvatimo da se neko slaže na prvom sastanku. Jovane, izvoli. E, hvala. Pa ne slažem se sa njim iz prostog razloga. Znam da je 21. vek... Ali ja sam više za onaj tradicionalni pristup gdje se upoznamo prvo sa osobom, moramo da znamo sa kim ćemo da imamo kasnije odnose. Smatram da ne možemo tek tako da stupimo u neki odnos kao što je seksualni odnos. Tek tako što kaže on kad vidimo osobu. Mislim, jer opet, ako izlazite sa nekim na sastanak, znači cilj sastanka je da jednostavno... Ako te se osobe poklupe, da kasnije nastave možda i neku vezu, ali ako već hoće samo seks, ne znam, izneme sobu i to ne moraju da idu na nikakav sastanak, niti ništa, ako je to samo cilj svega toga. Tako da, to je moj stav. Da li seks može da bude uspon? Da li može da bude? Uspon. Uspon. Uspon u vezi, pa... Pa da. Pa, mislim, to je jedna, da kažemo, glavna karakteristika u vezi. Ali to je prelazak na drugi korak, ali opet, ja mislim da ne možemo tek tako da upadnemo s nekim u krevet. I
Ali da je uspon, sigurno da jeste, zato što veza stiže na većinu. A koliko tih sastanaka treba da se desi da bi ti upao u krevet? Mislim, je šta, nikada nisi imao seks posle prvog sastanka? Nisam. Nikada? Nikada. Za tih 26 godina života? Pa nisam nikada imao. Ja sam uvek voleo da... Šta kažeš da je moralan? Moralan dečko. Je li to odlika moralnosti? Pa nije, naravno, nema to veze. Pa jeste ili nije? To je skroz arbitrarno. Mislim, naravno, kažem opet, razumem ga s jedne strane, da, okej, treba čekati nekada, ali... Koliko tih sastanaka potreba? Pa ja mislim da je negde optimalno, sad možda će me neki prozivati zbog toga, ali tri ili četiri sastanka su skroz... Madonna kaže na petom treba da se da. Pa... Slušamo Madonna, iskustija, da. Pa jeste na petom, valjda, kao Madonna je valjda davala na petom sastanku. Sad ne znam, ako je verovati, mikrofon samo ako se neko ubacuje. Ali čekaj sad, znaš šta meni nije, meni sad šta me zanima, hoće iz publike neko nešto da prokomentariše? Postidela nam se publika. Publika je nema. Ajde, Branka, vi ste šarmantna dama i imate iskustva. Evo, ako interesuje me šta se dešava, koja je razlika između tog prvog i tog trećeg sastanka? Šta se dešava umeđu vremenu? Koliko je to bliže poznanstvo i koliko onda neko želi da bude sa nekim u krevetu? Pa da, jednostavno opet to je ono upoznavanje. Znači, tu je... glavna, da kažemo, stvar upoznavanja, da možemo da vidimo da li ćemo s nekim, možda ako je već došlo do sastanka, da li ćemo da gradimo odnos i vezu. A ako je samo do toga, opet kažem, nije onda bitno. Ali ako pričamo o vezi, onda i tekako bitno, jer se tiče, možda neko će da stekne pogrešan utisak ako odmah na prvom sastanku bude, ajde da... da imamo seks. Da li žene imaju pogrešan utisak o muškarcu ako on na prvom sastanku navaljuje da se ide posle toga u krevet? Pa da, to sam sad teo da kažem. U principu, kad kažemo seks na prvom dejtu, mislim ako su oboje za to. Znači, ne mislim ako neko potencira da je za ili protiv sad. Dobro, neko mora da ponudi da bi se znalo da li jesu ili nisu, aman, kao ako neko potencira. Pa dobro, svakako osjeća se opet, mislim, i u konverzaciji, osjeća se da li tu ima nečega. Ne možemo samo da dođemo, vidimo nekoga i kao, ajde, idemo u krevet. Mislim, nekako to... Jel baš nikada nisi pomislio ništa loše o devojci koja pristane na seks posle prvog sastanka? Pa ne, mislim, ne. Ja zašto bih mislio nešto loše, ipak zato što je to... Zato što su muškarci, mi znamo da budemo manipulatori i onda možeš ti da ponudiš recimo taj seks posle prvog dejta i da onda budeš u fazonu super, desio se, uživali smo, ali ova nije... Sad mene zanima kako ti razmišljaš. Pa nekako, ne verujem baš da bi mi to nekako palo u očima ili da bih je manje cenio. Više su mi bitne neke druge karakterne osobine da bih izvukao iz toga nešto više. Sam... seks kao čin mi negde nije dovoljan da bih stekao baš jasnu sliku, sada bih osudio kao, ti nisi ili jesi za vezu. Čak šta mislim da nekada to može da bude olakšavajuća okolnost zato što to nekako sklonimo po strani, zato što obično bude dosta tako i tenzije i svega i ljudi nekad im bude ih i strah, pogotovo ako se zaljube i tako dalje. Šta ako razočaram osobu, šta ako ovo, šta ako ono, možda je bolje da... Kada to izmestimo sa strane, možemo zapravo, eto, ako se radi o zaljubljivanju, da počnemo zaista da se upoznajemo kao ljudi, jer eto, to smo završili. I sad zapravo možemo bez neke velike treme ili tenzije da nastavimo dalje da komuniciramo. Tako da... Visokomoralni laketa, šta ti misliš, kako se zove? Da li bi pao u očima neke žene ako bi joj ponudio i ako bi navodio tu vodu na tu vodenicu da se desi seks na prvom dejtu i šta bi zapravo ti mislio o nekoj devojci ako bi ona htela s tobom seks nakon prvog sastanka? Ali budi iskren. Pa iskreno, evo... Pod uslovom da se ona tebi toliko sviđa i da ti hoćeš kao vezu. Dobro, to da. Ali, kako se zove... Jednostavno, smatram da, mislim, ja lično nikad ne bi kao bio u fazonu, ajde, devojko, posle prvog sastanka i odmah da imamo odnose, ali za vezu, opet kažem, meni bi malo bilo ono čudno što devojka kao hoće odmah ako pričamo o nekoj vezi, jer onda nekako stvaram malo lošiju sliku o njoj. Tako da, mislim da utiče to ako neko... odmah pita da nije mi to, kako se zove. A ti se nikad ne nudiš na prvom sastanku? Pa ne nudim se. Ja sam tvrd orak. Izdržim do trećeg bar sastanka. Do trećeg sastanka onda... Tri po srpski, što se kaže, i onda kud puklo. Šalim se malo, naravno, ali
mislim da je on optimalno tri, pa posle toga da vidimo razvoj. Rekao si, prebrodimo to, završimo to što treba, pa onda možemo da se zaljubljujemo, upoznajemo i ne znam ja šta. E sad, šta ako se desi, jer to znači da ti spadaš u onu grupu momaka koji hoće odmah na samom početku da to proveri da li je to dobro ili nije dobro. I šta ako je loš taj prvi put? Znači, ajde prvenstveno to. Indira Radić kaže, oprosti, uvek sam loša prvi put. Znači, prvo ajde to. Ana Nikolić kaže, nisam za tri put. Razumeš sad? Ima mnogo pesama koje pevaju o tom seksu. Znaš, kao, ali šta ako je loša prvi put? A ti odmah iskoristio sve i stekao pogrešan utisak. Nekako, pa ne, imam razumevanje. Mislim, prvi put opet ne poznaju se ljudi, ne mogu da se opuste. Kao nekako, to mi ne igra toliko bitnu ulogu, baš iz tog razloga, jer opet ne poznajemo se dovoljno, možda se nismo opustili. Znači, seks je seks, pa makar i loš. Pa dobro. Između ostalog. Bolje loš seks posle prvog dejta nego nikakav seks. Da, ne, kažem opet, ja ne urgiram. Znači, ne mora po svaku cenu da ga bude, ali ako se desi da prosto oboje to žele, zašto da ne? Opet kažem, ako je loši, ako nastavi da bude loš, to je problem. Ako je samo prvi seks loš, to ne verujem da je nešto što može sad toliko da upropasti sliku o osobi, tako da jako... Ja mislim da to može mnogo da upropasti sliku o osobi. Pa prvi ne, ako nastaviš baš loše da se pokazuješ, mislim da to pre može da doprinese nekom negativnom imidžu, ali ovako mislim da ne... Ovako ne. Ti? Pa on je upravo rekao, kaže, može da bude loš seks zato što se ljudi ne poznaju. E, upravo zbog toga. Ne poznaju se ljudi i može se... sigurno više desiti da ali ni posle da se ne poznaje da bude toliko, loš seks posle prvog sastanka. Mislim, ne, pa okej, ne možeš ti za tri ti sastanka da upoznaš, ali možeš prvi više prvi nego svakako. Prvo. Ne, možeš više nego prvi koliko? Put. A šta, ti na ta tri sastanka pričaš o seksu onda, šta? Pa ne, kako ne. Ne, nego jednostavno pričaš sa osobom, znači potencijalnim partnerom i tako saznaješ neke stvari o toj osobi i jednostavno vidiš da li se poklapa energije ili ne. A ovde se može desiti da se uopšte ne poklope energije ni u jednom smislu i da opet oni imaju taj seks, ali taj seks bude loš. To je to. Tako da... Misliš ne poklapaju se kad razgovaraju to? Pa da, ali mora da ima nekog kontakta pre toga, ne možeš ti pa, da uletiš odmah. Pa nisam ja ni mislio da je to kad se mi vidimo da se ni ne rukujemo. Pa, znači, ne znam šta si ti mislio, gledaj, ali... prvi dejt je svakako upoznavanje, znači nije to. Mi se nismo ni rukovali, ajmo kod mene. Kako izgleda taj prvi dejt, to piš? Prvi dejt koji... U tvom slučaju koji se završava seksom. Pa ne znam, evo prvenstveno, mislim, ako se već nalazimo negde, ne znam, u gradu, prvo valjda upoznajemo se tako što pričamo, nalazimo neke zajedničke interese. Šta ti kažeš, ja sam Luka. Pa predstavim se prvo šta radim, ne znam, šta su mi interesi. Da, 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 obično ne znam sad. Evo, ja sam Luka i imam stan. Pa da, to. Ovo, ne, ali na primjer... I živim sam, šta? Bez mame, to je to možda i bitno. Ove, ne, ali kao možda odemo, ne znam, posle negde na žurku ili nešto. Znači, čisto da negde, da kažemo, živahne malo atmosfera i tako dalje, pa ako se usput poklopimo, kad sklonimo sa strane interese, ako tu, kažem, proradi ili hemija ili... Kakve interese kad skloniš? Pa, kažem, kad sklonimo taj upoznavanje deo sa strane, znači interese i sve, prosto negde vide, nekako, ako se osjeća te hemije, ako vidimo da imamo dosta toga zajedničkog i ako mi prija društvo te osobe prvenstveno, neću potencirati u smislu sada budem nevalentan da kao mora. Ne, nego prosto nekako proceniš u kom pravcu ide situacija. Ne znam kako bih to bliže opisao, ali kao da vidiš prosto da li prijaš nekoj osobi na taj način iz interakcije, kako i fizičke, tako i verbalne, ako me razumiješ. Pa to je mnogo kratko vreme. Pa nije, ne mora da bude kratko. Mislim, ne znam koliko vi provedete. Pa gledaj, i tri dejta... Da li je to 16 sati, 8 sati? Gledaj, po meni dejt, mislim, sad opet to nije dejt, nije sat vremena. Koliko traje dejt? Pa ne znam, meni negde oko... Zavisi opet sve da li smo se razumeli, da li mi prija društvo te osobe. I interesi, da li su se poklopili, dobro. Tako je, to možda traje između 2 sata i 5 sati, zavisi. Znači, to ako baš zavisi... I sve stigneš za 5 sati. Pa zavisi ako ti prija ta osoba. Znači, ako ti ta osoba stvarno prija, nekako curiti vreme mnogo brže. I mislim da se to ne osjeća tako da, ne znam, tipa optimalno bi bilo 2 do 3 sata. Mislim da bi to bilo onako optimalno, da kažem. Kako tvoj dejt izgleda prvi? Pa, prvi dejt obično je neka laganija atmosfera, da kažemo neka kafa možda ili tako. Uobičajena one stvari, kafa, šetnje i tako to. Jer opet upoznajem tu osobu, ne mogu sad da predložim nešto što je ludački, možda se neće njoj svidjeti, ne znam, da idemo, ej, ajde da idemo, skačemo s padobranom ili tako nešto.
ali mislim da je ovo optimalno da ljudi... Znači, ti bi pre ponudio skakanje iz padobrana na prvom dejtu nego seks. Znači, ovo kako se zove, ovo prvi put, ovo je fenomen. O meni se ovo mnogo dopada. Znači, ti bi je pre šokirao da polomite noge, ruke i kukove nego što biste imali seks. Dobro, to nije... Ali, recite, Branko, da. Volimo se na 10.000 metara. Čekaj, da čujemo, Branko. Jedno, naravno, učenije za visokomoralnog lakitu. Ovako, prvo... Moralna gromada, Branko. Kao ovo, svet video nije. Naši stari, a treba im verovati, jer sve znaju, da dok se kilo soli ne pojede zajedno, ne zna se da li je neko stvoren za taj zajednički život. Tako da... Ma mi, Branka, ne pričamo o zajedničkom životu, pričamo o suživotu u krevetu, aman! On je pričao o tome da posle tri dana on već zna... Ko da jede toliko soda više u krevetu? On već zna više posle toga. Posle čega? Posle tri dana zna. Seks je ili dobar... I to prvo večer ili posle tri večeri i posle kilo soli ili neće biti. Pa, ako se osjeti hemija. Ne mora da znači, ali što se tiče zajedničkog života, naravno, to je konstantno upoznavanje. Možete 50 godina da se... Upravo to mi pričam. Ti kažeš, upoznaćeš je bolje posle tri dana. Da, razumem, ali opet pravi veliku razliku. Možda ne znamo ništa o toj osobi iz prošlosti, možda je... ne znam, narkoman ili tako nešto. Na primer. Možda tek na drugom dejtu, recimo, primetiš da vuče nogu. Onda ti ispriča da je kraća noga. Na primer, ili tako nešto. Da. Šta ko taktizira? Ako ona inače spava sa mladićima prve večeri, kada osjeti strast sa njim, a sad sa tobom se pravi fina zato što ti to ne očekuješ od nje. Pa dobro, ali to ja ne mogu da znam. Ma šta, ako on ostavi pogrešan utisak, Branka, ako ona inače spava... Ja se bojim, pošto su oboje mladi, da oni su pričali upravo o sebi, o tom prvom utisku, kako se ostavi. Pa da. Da, ali jednostavno... Ali bi odbio ti seks na prvom dejtu? Pa... Sad, pošto si tako moralna gromada i pošto voliš da se upoznaš i pošto voliš da sazna... Odbio bi? Odbio bi, da. Stvarno? Stvarno. I ne bi se plašio što će ona da misli o tebi? Pa... Ona se možda, oni treba da se plaši šta ja mislim o njoj. Znači, tu je uzajemno neko mišljenje. Znači, strah. Neko plašenje je uzajemno. Ne, nema tu straha i plašenja. Nego, ako je dvedeš u pad na padu. Nego, jednostavno, ako bi mi ponudilo, onda ja posle ne bi bio s njom u vezi. Znači, možda ne bi ni spavao s njom zato što je odmah htjela da uskoči u krevet. Mislim, daje mi lošu sliku, totalno. A možda ona voli baš vas koji spavate na prvom dejtu. A možda i samo s tobom, možda nije do sada. Ni to ne možeš da znaš. Pa ne mogu da znam, ali opet kažem... Ali dobro, tu su ti dejtovi da se upoznaju. Možda će da mu kaže zašto mu je predložila prvi put. Ne, naravno, ali kažem opet, to ne mora da bude, ako već pričamo o devojkama, to ne mora da bude devojka koja praktikuje to stalno. Možda si samo ti dopao i to je to. Mislim, opet, da, ne mora to da bude sad, ne znam, ni ja. Hvala. Šta misliš ti, Laketa? Koliki je procenat tih, koliko može da se desi da... Procenat, sad sam i ja lupio, nismo mi ovde nikakav zavod za statistiku. Sad ćemo da vršimo drugo ovde. Sad ćemo kao da utvrdimo. Ali šta misliš, da li zaista može iz tog jednog dejta, iz tog jednog sastanka na kome se desi seks, da se stvarno rodi ono ozbiljna veza ili je sve to osuđeno na kratkotrajni užitak, propast, kombinaciju, razvlačenje, dopisivanje, hotovanje i da tu ne može, da kako padne taj seks prvo večer, da tu nema šta da se ozbiljnije desi? Pa, ako pričamo o procentu, šalim se, mislim da ne može jednostavno... Ok, možda postoje neki retki i ludački slučajevi, ali mislim da ne može tu da se ostvari neka ozbiljna veza ili možda brak, zato što jednostavno možda ta osoba to, na primjer, pošto nije upoznao, možda to osoba tako je serijski prvi dejtaš, što bi rekli, i onda će da napusti tu osobu i jednostavno neće biti ozbiljna veza. Tako da... Mislim da ipak za ozbiljnu vezu treba ozbiljan tema. Pa on tebi deluje kao taj serijski, vi ste i drugari i kolege i znate se ovaj... A sigurno, sigurno. Deluje ti kao taj serijski ponavljač tog seksa na prvom dejtu. Taj dejtaš koji ide na dejt da bi imao seksualni odnos. Pa verovatno, mislim... To kažem, ne treba da trajni ishod, kažem. To je samo ako se desi... Čim on brani ovaj stav... Ne, to ako se desi ne treba bežati od toga. Znači, ne treba skočiti baš devojkom... iz padobranom, da bih shvatio da... Imamo malo sreće, još smo dvoje dobili u publici koji imaju hrabrosti da pričaju i da slušaju o ovoj temi. Dobrodošli. Izvoli. Ja imam pitanje za naš
Megdanđije važe i za Jovana i za Luku. Da li ste vi sa trenutno u vezi? Da. Da. Jovan je u vezi. Dobila si pomešana. Jovan je u vezi. Ti sad misliš da Jovan nešto ima taktiku zato što je u vezi? Da, sigurno. Vidiš mu osmeh. Da. Ne, ja nikad nisam nekada. Dobro, pošto si otkrio da si u vezi, bez namere da tvoju devojku dovodimo u neprijatnu situaciju i to, koliko je tih sastanaka bilo pre tog prvog seksa? Mislim da je bilo... Čini mi se da je bilo tri. Tri? Tri, da. I ona je na trećem pala. Ili si ti pao na trećem? Pa, pali smo oboje, da kažemo tako. Pali ste oboje. Eto, da. To jednostavno se desilo spontano. Tako da, mislim da je bio treći. Da li bi čekao? Možda će me ubiti sada. Da li bi čekao? Ako gleda ovo, ali... Da li bi čekao i šesti, sedmi? Pa čekao bi, da. Koji je maksimum koji bi čekao? Aha. Pa mislim da tu ne postoji ono maksimum, postoji neki minimum, da kažem, okvirno, ali maksimum ne može naravno 100 da bude. Ono, nismo u srednjem veku pa da čekam na koli. Pa i manje se čekalo u srednjem veku. Pa da. Pa... Manje se čekalo i od ta tri, tvoja u srednjem veku. Ne znam, možda je to, ajde da kažemo kad pričamo sad o brojeve, možda 7. Sedam. Ajde, eto, rekao sam sedam. Dobro da nije osam. E, okej, vreme je mali presek, svi table i ove flomastere. I pišemo, znači, čiji vam se stavovi više dopadaju. Znači, ako glasate za Jovanov stav, onda na tabli napišete Jovan. A ako glasate za Lukin stav, onda napišete Luka. Pa ajde da vidimo kako ste glasali. Podignite samo table. Opa, opa, 1, 2, 3, Luka. Pa divni ste, stvarno hvala vam. 1, 2, 3, 4, 5:2. Znači, u prvom preseku Luka 5 glasova, Jovan 2 glasa. Znači, Laketa, šta tebi ovo govori? Moral više nije na ceni. Pa nije, 21. vek. I to... Vidi, znači, ponovit ću još jednom rezultat. Luka 5 glasova, Jovan 2 glasa, a u publici su mahom dame. Da, da. E, moj Laketa. Dame, te li podržavaš? Nije došlo, nego neće, znači, da se šetaju. Neće da gube vreme. A ti si spreman da čekaš do 7. dejta. Smorile bi se što ti kažeš. Ne, to je bio maksimum, rekli smo maksimum. Nisam ja spreman na to, nego pričamo okvirno. Dobro, dobro. Mislim da ih je skydiving odbio, mislim da je do toga. Možda neće da skaču padobranom, pa je možda to bio... Možda na prvom dejtu neće da skaču da padobranom. Luka sigurniji, ono stan i kao to je to, ne moramo da lomimo. Luka je sigurniji, a nema ni mame. Nema ni mame, tako da. Da. Tako da dam, ako ste teritorijalnije. Pa ne znam, možda... To je subjektivni osjećaj kod svakoga. Možda bi bila drugačiji rezultat da je ovdje još 500 ljudi koji glasa. I to je sve do manjine i većine. Mislim, poštujem svako mišljenje, naravno. Tako da, eto, to je moj komentar. Subjektivni osjećaj kad se sretneš sa nekom devojkom je ukoliko osjetiš strast, znači osjetiš je i te prve večeri, ukoliko se spontano desi, desi se, ukoliko se to desi 5., 6., 7. dan, prosto... To su neke, ajde da kažem, i statistike i neki proračuni u krajnjem slučaju. Znači, eto, ja spadam u onu kategoriju, kako si ono malo pre rekao, da možda postoji neka ludačka kategorija kojoj se to i desi. Da, da. Znači, sve moje, pa i brak, sve moje veze jake su bile od prve večeri. I više se nismo ni razvajali. Lepo, lepo, baš. Eto, vidiš. Život piše romane, a imaš i sigurne dame koje to hoće da priznaju. Luka. Izvolite. Ono pitanje koje sam postavio njemu, gde je on rekao da su vrlo male šanse da se desi ozbiljna veza kad se tako nešto desi, koje je tvoje mišljenje? Pa da, mislim da to više nekako ne igra toliko bitnu ulogu. Kažem opet, naravno, ako imamo tip osobe, bio muško ili žensko, ko potencira to po svaku cenu na prvom dejtu, to svakako ne može da bude, mislim, osoba koju shvatamo za ozbiljno. Naravno, to shvatimo kasnije, naravno, ali prosto negde već to presečemo na vreme. Sa druge strane, mislim da je moguće, jer mislim nekada smo imali ugovorene brakove gde se mlada i mladoženja nisu videli nikada pre toga, pa prosto spavaju prve bračne noći zajedno i to su brakovi koji su prosto trajali ceo život. Tako da opet negde mislim da opet nekako
preveliku težinu stavljamo na to, jer ja mislim da to nekako gradi dosta i nervoze i svega između dvoje mladih ljudi generalno, da previše to ozbiljno gledamo. Seks je prosto nešto što treba se dešava organski, prirodno i kad mi osetimo obostrano potrebu, a ne nešto što ja treba da tražim ili ti da potražuješ. Prosto kad se desi, kažem opet, kad se oseti ta hemija i sve, tako da mislim zapravo da ne bih isključio uopšte tu, tu mogućnost i mislim da da, dugoročne veze pa i na kraju brakovi mogu apsolutno da se grade na tome i da opstaju. Tako da, opet mislim da seks nije neka determinanta, osim ako nije loš, kako si rekao već, ali da, tako da mislim da je moguće. Misliš da je moguće? Da je moguće, da. Koliko je tebi ozbiljnih veza se rodilo iz neke te situacije? Dve ozbiljne veze? Da, zaista mogu da kažem da je trajalo prilično dugo. I šta je prilično dugo? Pa, u mom slučaju, 3 i 2 godine. Mislim, tako da za moje godine složit ćeš se, to jeste prilično... A to su ti za tvoje godine, vjerovatno, jedine veze koje ste. Misliš, nisam toliko dugo na ovoj zemlji. Šalim da, se. Pa dobro, što za 25 godina, ako si stvarno bio u vezi od 3, od 2 godine, onda šta si radio pre toga, bio klinac, mislim. Pa da, tako da mislim, nekako, i naravno nikad nisam stavljao možda lično težine mnogo na to, nekako... Samo se prosto desilo. Znači, nije da je sad bilo ko potencirao, je sad mora po svaku cenu da bi to, ne znam, vodilo negde. I zaista mogu kažem da je ta ljubav i bila dok je trajala stvarno super. I raskidi su bili sasvim, da kažemo, uljudni. Nije bilo nikakve, da kažemo, toksičnosti ili svađe ili nečega. Tako da, kažem, samo opet, civilizovano. Da, da. Tako da mislim da je sad svakako moguće i da kažem to kad sklonimo po strani, ljudi mogu da funkcionišu najnormalnije. Tako da... Šta sad? Ti stalno nešto sklanjaš? Pa kad kažem, kad seks pomerimo strane, kad mu ne dajemo toliku težinu, prosto to kažem opet, nešto što se organski dešava i ne treba toliko baš da mu dajemo na značaj. Dobro, razumem sada, kad mi objasniš do detalja, razumem. Hvala što si pitao. Tvoje veze koliko traju? Pa, trajale su, uglavnom ne znam zašto, ali godinu i po dana je bio neki optimalni. Predugo si čekao, šta da ti kažeš? Da, optimalni broj, tako da ne znam. Ne znam zašto je to tako, ali eto... Znači ti gubiš nerve i sve živo posle godinu i po dana, iako se seks dešava po nekim... Po PS-u. Po PS-u, da, nekom tvom PS-u. Šalim se, ali meni se stvarno dešavalo da to bude posle nekih par sastanaka. Nikad mi se nije desilo tako da uskočim i da imam neku kao dugu vezu. To nisu posle bile veze. Ja nisam bio sa... tim devojkama. Samo se to desilo veče i to je to, na jedno veče. I onda ja negde razgraničim to, aha, ok, ovo je za jedno veče, a druga devojka je za neku vezu, čim ona želi da žrtvuje, što kaže on, da stavi po strani kao taj seks. Taj seks, ako se poklopiš s nekim, on će se desiti, pa će se desiti. Znaš, nije to kao, eto, spavali smo i onda kao, e, sad ćemo biti zajedno. Ne, nego... Ako se vi poklopite, on će se desiti kad god. Nije to jedna od najbitnijih stvari. Pa ne, a što čekaš onda 7 dana, odnosno 7 sastanaka? Ne čekam, opet ponavljam, ne čekam 7 sastanaka, upitan sam za maksimalni broj sastanaka, što ne znači da sam taj broj. Samo 3. Da, to je, eto, 3, ali to je maksimalni broj. Eto, tako da to je moje mišljenje. Mislim... Kako, jednostavno, posle nekog vremena, ok, desi se seks, ali po meni, odmah kad se desi, neće tu biti ozbiljne veze. Neće tu biti, pa da, to si lepo objasnio. Dešavao ti se seks za jedno večer, ali ti to razgraničiš odmah i misliš da ta devojka nije dovoljno ozbiljna. Pa nije ozbiljna, zato što ona da je ozbiljna, ona bi, što kaže on, stavila po strani te neke požude, strasti. Ona da je ozbiljna, ona bi se videla sa Lukom, jer i onda bi to trajalo 3 godine. Ne bi se videla sa tobom. Pa da. Dešava se, naravno, ljubav na prvi pogled, sve to, ali taj seks desit će se svakako ako mi planiramo neku vezu ili tako to. Mislim, ovo mi je onda... Nije ni dejt, nije ni sastanak. Ovo nije nego seks i to je gimnastika. Tako je, samo seks, ajde da iznajmimo neki stan, ovo, ono i to je to. Mislim, mogu i tako da se dogovore preko telefona, nađu se u 5 tu u stanu i to je to. Ništa, to nije sad ozbiljno. Ne može to da bude ozbiljno nikad. To može da bude eventualno kombinacija u najboljem slučaju. Eto, to je moje mišljenje. Mladi su oni još mili, imaju još mnogo toga. Da kaže kombinacija. Šta je to kombinacija?
Pa, i jedan i drugi da objasnim. Mislim, šta je kombinacija? Po nekim standardima. To verovatno on bolje zna, ali... ali ajde, ako bolje znam, pusti, pošto si... Ajde, ako on bolje zna. Okay. Ajde, evo, izvoli. Pa možda bude jedna od dve stvari. Može da bude to. Našli su se verovatno jednom, poklopili su se, prilače su fizički samo jedno drugom. Dva puta su se, jel te, našli. I to je to. Ili mogu da budu drugari koji su privlačni jedno drugom, pa da to traje neko relativno kratko vreme, mesec, nedelju, dve, tri, ne znam. Mm-hmm. I da i dalje ostanu u dobrim odnosima. Znači, drugari su koji prosto ne mogu se zaljube jedno u drugo, ne slažu se oko, ne znam, mnogo stvari, ali mm-hmm. dobro funkcionišu zajedno. Znači, i pored toga što su drugari su privlačni jedno drugom fizički. Tako da... A što ne moraju da se zaljube? Imaš i ljude koji su zaljubljeni, ali prave kombinacije, možda su u braku ili tako. Kako misliš? Pa, između dvoje, kad se desi kombinacija. To što si rekao, da se zaljube. Kako misliš da... Pa kao da... to su ljudi koji se ne zaljube, si to rekao. A misliš na preljubu? Objašnjavao sam svrhu ovaj kombinacije, to me pitao Mili, znači u smislu da ne postoji ta emotivna komponenta, u smislu znači da imaš dva ljudi... kombinacija koji... nema emotivnu komponentu. Tako je, jer kad se izrodi već emocija na jednoj strani, to već potencira se ka nekoj vezi. Onda jesi to... bio u kombinaciji? Pa i ne, iskreno. Baš nekako nisam ovaj za... Nisam, nekako, to me nekako, da kažemo, ne vozi, da kažemo. A vozite seks na prvom dejtu? Pa vozim ako se desi, znači opet ne bežim od toga. A si ti bio u kombinaciji? Mislim da jesam, da, ako se to može... Da, ajde da kažemo... Yes. Kombinacija. Da. Mili, ne možda ti poveruje sad. Ne, kako? Ništa nije jasno, ovdje se ne zna. Ovdje se ne zna. Da. Pa si onda ti zbog tih kombinacija shvatio da je zapravo bolje da čekaš i da... Nego jednostavno tako sam osjećao od uvek. Nisam sad, mi se desilo nešto u životu, ja kao shvatio sam, sad ću da budem dobar i kao to, mm-hmm. nego jednostavno tako vidim žensko-muško odnose da jednostavno dvoje moraju da imaju neko samopoštovanje prema sebi, prvenstveno. Znači, mm-hmm. da ne budu odmah, evo, ja ti dam sve odmah na početku mm-hmm. i posle nemaš ništa. Jer si odmah dao sve, ako hoćeš, naravno, neku vezu. Sve si pružio i onda nemaš posle. Mislim, okej, dešava se slučajeva. Čuli smo od naše koleginice Branke, ali eto. Ali tebi se to nije desilo i ti, da... Pa, ako ti se desi, reći ćeš da je tačno. Veruješ, Branki? Ne, pa ne, nego samo sam objasnio kao da može da se dešava. Znači, kao ne kažem, ali ja lično, to je moj stav, da ja ne radim takve stvari. Mm-hmm. Eto, to je, pošto imamo suprotne stavove i onda je to moj stav. Mm-hmm. Šta je tu među vašom generacijom popularnije? To, šta se više ceni? Luka ili Jovan? Pa nekako, ne znam šta se više ceni, ali ako pričamo o generaciji, nekako mislim da je sad tu i veći problem oko tih, kao to se zove, kao situationship. Kao znači u smislu da postoji, već smo uneli seksualni odnos u taj, da kažem, u taj odnos između dvoje ljudi, ali neko od njih dvoje zateže pa beži. Pa ne bih vezu, pa nisam siguran. Mislim da je to veći problem. Mm-hmm. Nije toliko usko povezan sa, bar ja ne bih rekao da je usko povezan sa time da li ljudi, ne znam, potenciraju seks na prvom dejtu i tako dalje, ali je to problem u našoj generaciji koji se dešava kad god se seks desio, da li je posle petog dejta ili odmah, prosto ljudi nekako kao da su uplašeni veze kao takve i beže od toga. Tako da tu seks kao takav ne igra toliko bitnu ulogu, jer postoje ljudi koji, eto tako, posle petog, šestog viđanja su tek spavali zajedno, pa onda neko zateže, pa ne želi da se obavezuje, pa ga ovaj juri. Tako da mislim da je to možda najveći problem u našoj generaciji, što ljudi nekako se plaše te kao uslovne obaveze koju veza može da predstavlja. Tako da kažem, to je nezavisno od seksa kao čina. Mislim da je to više samo problem, strah od nekog, to kao od obaveze, od... Pa popularnije sigurno njegovo mišljenje. Od obavezivanja prema drugoj osobi. Popularnije, kažeš, njegovo mišljenje. Pa da, mislim, sigurno. Ja ne znam, verovatno, to je kod naše generacije mlađih. A u vašem okruženju su ljudi više u vezama, ozbiljnim i normalnim ili u kombinacijama i u ovim situacionim momentima?
moje okruženje nekako ili su single ili su u vezi. Imam i nekoliko prijatelja koji su kao u nekim kombinacijama, ali to je stvarno manjina. Mislim, nije sada da je to neka većina da smo svi mi spavamo tako jedni s drugima bez veze, znači nema toga. Niste u komuni, je li tako? Da, nismo u komuni. Ali kažem, i ljudi koji poznajem zapravo im se desilo da eto, su spavali sa svojim partnerom na prvom dejtu i sad su već treću, četvrtu, petu godinu zajedno. Tako da, ne, kažem opet, seks kao takav, mislim da ne igra, ne nosi toliku težinu koju mu mi pridajemo trenutno. Tako da. Da, ali pre sam za veze nego za kombinaciju, ako me to pitaš, tako da... Da, to je moj stav. Samo kažemo, generacija, više strah od vezivanja, to je to. Više vezivanja nego bilo šta drugo. Da. Ti šta kažeš? Pa, sigurno da su danas popularnije kombinacije. Znam dosta ljudi koji su u kombinacijama i... A opet znam, s druge strane, i dosta ljudi koji su u braku, tako da kod mene je totalno drugačije slika. Ili je brak, ili je... Ili je kombinacija. Da. Samo ti u vezi. Da. Ja sam... Samo sam čekaš i čekaš na ja seks. Biće boje. Mislim, ja kažem, ne treba čekati na seks. Okej, to je, ako neko hoće, slobodno vi idite, ali kao što bi pravili onda tu pompu i kao dejta i svega, kažem opet. Ako želite seks i to vam je samo, uđite u kombinaciju. Ako pričamo o vezi, daj da stavimo neki temelj, nešto ipak. Tako, ali u mlađoj generaciji danas sigurno da... Ti formu ne odvajaš od suštine. Pa... Je li tako? Forma mora da ima... Mora. I suštinu. Pa mora nešto. Ne možemo da živimo bez suštine i da nemamo... I forme. Forme, da. Da nemamo svrhu, suštinu i tako neke stvari. To su egzistencionalne stvari. Može, naravno. Da. Samo uzmi mikrofon i malo glasnije priči. A reci mi, Jovane... Za mene, je li tako? Da, pa znao sam. Normalno, pa ti si znao sam. A šta ako devojka kaže ništa pre braka? Šta ćeš ti? A mnogo ti si... Pa dobro, sad nismo baš u 18. veku, ali... Ali ovo je prepitanje za Luku. Tu moralo već može malo da padne. Dobro, on bi već to... On bi se odvojio sa strane. Samo da odgovorim. Nisam ja ultra sad toliko da idem u krajnost. Naravno da ne bi. Ne znam da li bi skakao do braka i spadobrana. Ne bih čekao sigurno tu devojku ako mi kaže ništa pred braka, logično. Ono, ko zna kad, možda se za 5 godina. Šta ti govori onda o toj devojci ako ona kaže ništa pred braka? Pa ne. Nešto ono negativno govori ako ona hoće... Ne govori mi negativno, samo mislim da ima neka svoja načela koja... se nisu u tokovima sa našom dobi gde je drugačije shvatanje svega i braka i veze. Tako da mislim da baš ne bih stvarno čekao do braka. To je već ekstremno. Znači nisam u tim ekstremnim vodama, samo sam negde u nekoj, da kažemo, nije to ni zlatna sredina. Danas nema nikakve zlatne sredine. Si malo romantičan, je li? Pa jesam, verovatno. Možda i do toga. Ako si spreman da se 3-4 sastanka šetaš, razvlačiš, piješ kafe, dobijaš gastritis, razumeš onda je to skroz okej. Pa dobro, možda sam ja takav. Možda će se složiti neko... Vidjet ćemo, ovde si prošao kao bos po trgu. Pa dobro, nema veze. Katastrofa. Ja sam toliko mislio da ćeš ti da ovde briljiraš kad ono žene ti dale... Ja sam uletao u vatru, to, da. Da, upao si u vatru, žene su te baš onako ponizile. Pa, dobro, nisu me ponizile, to je njihovo mišljenje. Ajde, nisam sad... ponižen, tako da... Tvoje mišljenje ponižen. Ja mislim da je više to zato što je davao plastične argumente i nekako mi nešto nije bio siguran. Kao da izbija neka nesigurnost, a Luka je bio ubedljiviji u to što priča. Na stranu volim ih obojicu, ali mislim da mi je Luka baš... Prodavao je samo fraze neke. S kim bi pre na dejt? Evo ovako figurativno, znači... Dobro razumem, naravno. Da. Pa sa Lukom. Sa Lukom? Da, zanimljivije mi je. Zanimljivije ti je. Idemo gde god hoćeš. Pa ovaj bi da šeta, da se baca s padobrana, ja se plaćam s time. Ne, rekao sam da ne bi. Evo, opet, zato i gubim, zato što oni uzimaju neke argumente i izvrću ih. Mislim, ne mogu ja da se borim protiv... Izvlačite iz konteksta moj laketa. Protiv spinova ne mogu da se borim. Ne možeš protiv spinova. Ovde sam na udar. A recite mi, jeste se vi tako dogovorili da se obučete jedan u belo, drugi u crno, ko anđeo i đavo? Slučajno. Ovo je pa u kom smislu misliš kao... U tom smislu vidiš ti, tvoji stavovi, obuko si to crno stavio, si te lance katance, ideš na prvi dej, tražiš seks, razumeš? To on onako, tako, šuljče,
brojanica oko ruke, rekao bi čovjek da prvo ide u crkvu pa na dejt. Tako je. Ali, što je isto okej. Okay, može i to. Nemam ništa protiv. Ili šta, dejt u crkvi. I crkveni hor. Šta? Može, zapalimo sveće. Šalim se, dobro, nećemo sada preterujemo. Pa ne preterujemo, nego samo komentarišemo malo. Može šalim. Posle, može posle, ne mora baš na prvom dejtu da idemo. Na drugom dejtu crkva. Odmah. Dobro. Prvi put s laketom na jutri. Da. Pa jeste. To ti je sad umjesto skydivinga, crkva ti je pouzdanjala. Jeste, jeste. Nećemo da lomimo kosti na padobranima. Evo, da. Idemo u crkvu na drugom. Jel bi išla u crkvu možda onda sa laketom na dejt? Mislim, neće pati. Realno. Zavisi da li je vernik. A, pa jeste vernik. Jeste vernik. Ako jesi, onda bih. Ako bi se crkva spalila, čim bi ušao, ne. Ne bi, to sigurno. Imam brojane. Ali što da ne? U crkvi su se izrodili neke najveće ljubavi. Jel ti znaš da u nekim mestima, u manjim mestima, u crkvenom dvoru, dvorištu... U porti. Poznaju se ljudi. Da. I to mahom stariji, ali imaš i onima. To je glavno ovaj mesto upoznavanje. Tako da, što da ne? Jeste i nekada bilo. Pa, naravno. Pa jeste. Da, dobro, ali što bi rekao Jovan, 21. vek je, nismo u 18. veku, nije toliko radikalan, kako si rekao, ne bi čekao ništa pre braka, smatraš da si zlatna sredina. A šta ti smatraš, je li on budala ili normalan? U tom smislu, u kom vodimo ovu polemiku i u kom razgovaramo. Da li je normalan sa ovim stavovima koji ima, to me pita? Da. Pa jeste, mislim, jeste. Sasvim, to je meni u redu ako neko želi da čeka ili prosto... negde, ne znam, ga pogađa možda ili nije emotivno spreman da sad odjednom sebe eto, da drugoj osobi, to je meni sasvim prihvatljivo. Znači, ja opet kažem, ja ovaj stav ne zagovaram, zašto mislim da svi treba skačemo jedni na druge čim se vidimo, nego ako već, jel te, da se ne ponavljam, hemija je tu i sve je tu, ali opet razumem i ovakvu vrstu stava, prosto želiš da nekako, eto, se bezbednije osjećaš tim nekime, možda opuštenije, to će možda pomoći da taj prvi seks možda bude dobar. Mislim, ne znam, zavisi. Mm-hmm. Tako da mislim da to nije ništa sad tabu ili nenormalno, sasvim je u redu. Tako da ima dosta ljudi s takvim stavom. Dobro. Imate pitanje, Branka? Ajmo, pošto privodimo kraju. Pa će... ajde. Kada kažem seks, ja mislim na ljubav. Naravno, nije to na svakom dejtu. Znači, to je nešto kada se izuzetno osjeti sa nekim, onda stvarno se više ne razmišlja ni o čemu, jer to je strast koja vas povuče dalje u ljubav. A mislim da će laketa tek da osjeti takve stvari u životu, još je mlad. Mm-hmm. Dobro. Moramo da glasamo još jednom, ali pre toga završna reč. Čekajte vi s tim tablama. Završna reč. Završna reč. Pa dobro, eto, znači kažem opet sam čin taj seks kakav jeste. Opet, da se ponovim još jednom, treba ga skloniti po strani. Znači, ako se dvoje ljudi stvarno na tom dejtu pozna lepo, osete tu hemiju, treba zaista da se opredeli na taj korak. Seks kao čin jeste stvarno lepa stvar i mislim da može biti potencijalno uvod u nešto lepo. Opet, ako želite da čekate, ako osjećate da vam će vam to pomoći da se brže vežete, to je takođe opcija. Znači, ništa od ta dva nije normalno ili nenormalno, samo negde treba da prestanemo toliko da stigmatizujemo seks kao takav i da bacamo tabu na njega. Treba prosto da se družimo i da se upoznajemo kao ljudi. Tako da mislim da je to najbitnije možda. Tačka. Laketa. Smatram... Seks je lep samo dok se čeka. Pa nije to ni čekanje, nego ako želimo nešto da napravimo, da gradimo neki temelj, moramo jednostavno da to u početku stavimo strpljen, na stranu. Strpljen, spasen. Tako je, da se strpimo i to je sve. Dobro. Eto, to je to. Ja sam jako nestrpljiv da vidim ovo glasanje. Sad ko može da se strpi, nek se strpi. Ajmo da vidimo. Ja sam spora. Glasanje. Luka 1, Luka 2, Luka 3, Luka 4, Luka 5. Laketa 1, Jovan 2. A, Jovan, ti. Jovan je dobio glas više. Znači, sada imamo na kraju 4-3. Znači, na kraju emisije Luka je osvojio 4 glasa, a Jovan 3. Ko je promenio glasa? Ti si promenila. Aj, obrazloži zašto si u prvi mah glasala. Ne znam, možda, da, Luka mi ubedio, onako, stvarno imao bolje argumente i bolje predstavio temu. Aha. Ali ovi nekako moramo da negujemo ove romantike. Pa mislim da nove generacije ipak treba malo i da budu romantične. Evo, hoće kolega Tonić da nešto kaže. I on je progovorio. Ja sam ni tamo ni ovamo za laketu sam glasao samo zato što ste napeli na dečka ko smrt na babu. Boj napeo na njega, pa pričamo normalno sa njim. Šta ti je? Toliko od mene. Au revoir, ciao. Au revoir, ciao. Niko nije napeo laketu, niti...
niti sam ja smrt, niti je Laketa baba. Baba. Ali, dobro. Jeste se smirila publika? Razigrali smo. Publika je u delirijumu. Razmrdali smo. Neka egzaltacija se dešava. Neko je egzaltiran, a ne znam zbog čega. Hvala vam, momci. Ja očekujem posle ove emisije da ću da vam prsnu društvene mreže. Pa da vidimo ko će da ide na dejtove i kako će se ti dejtovi završavati. Izvesti ćemo te, Mirko. Izvesti me. On je zauzet, pa verovatno ne može. Idemo u crkvu. A vidjet ćemo kako će tvoji stavovi da prođu i kako će ljudi da te komentarišu. Nadam se, dragi gledalci, da vam je tema bila interesantna i zabavna koliko i nama, pa se vidimo u nekom narednom Megdanu. Doviđenja.